Što nam izduvali loptu, imamo za nedelju dana takmičenje u Kini. Sada nam odmah naduvajte loptu. Da tebi Anja rekla nekad da je bole glava. U kojoj prilici, mislim? U prilici kad si ti hteo, a ona kaže, ao, bole me glava. Juče. Nemoj mi priče. Da, i to nije prvi put. O, ne, ustalilo se. Mogu vam reći da se fino i ustalilo. Sinoć, ja nju izvedem. Pusti, sve super, sve sam platio. Nije bitno, mene da. To ne zanima toliko. Šta hoćeš Porto? Pljas, može, hoćeš Prosecco. Pljas, ona sve sa kolom. Pije to, zezo se. Stvarno lepo smo se proveli. Ja vidim da je sve to krenulo kako treba. Hoćemo kod mene malo. Normalno pitanje, je li tako? Normalno pitanje. Došli kod mene, a boli me glava, moram da legnem odmah, e. Šta je vama rada, a? Pa to je njihov fazon. Ne, fazor. Rada, baba. Molim. Treći put ja već. Šta? Daj, reko, prijelo mi se slatko. Napravi neke palačinke. Ajmo ga, boli me glava, imaš kiselu kupu sa slatko, kupu sa kuvala, jedno ti tamo na terasi stoj. Dobar dan. Marš! A zašto tako čim uđem? Šta sam ja vam... Manje govorim tebi nego popu Jovici. Oh. Bacio anatemu na mene i na babu. Na Šiloviću ne, jer je druge konfesije pa se ne računa. Ko je onda baca anatemu na mene? A šta je anatema? Mislim... U grupu. Malim? U grupa metalaca. Grupa, metalna grupa, to ti zove, mila moja to sluša. To ti je takozvani trash smeće. Trash metal, smeće metal. Ma stara grupa je još iz Jugoslavije. Uj, što imaju jednu dobru pjesmu, zove se Killer Mašina. Crkveno prokletstvo anatema. Hoće da me izbaci iz crkve. Girolamo Savonarola nije čovjek sa kojim bi se valjalo zezati, druže. Ko? Girolamo Gigi Savonarola. Jesi čuo za njega? Sa njim ako se zezaš, može da ti se desi da se ujutru probudiš sa kokošijom glavom u krevetu. Ili da te izrešetaju na naplatnoj rampi. Deca noći, kakvu muziku stvaraju. A neće taj još dugo, da vidiš kako sam ga spucao, Lado. Meno ga ostao na putu. Samo ona nogica radi zadnja. Šta ste uradili? Znam ja šta Vuk radi. Pobrani ih sam da popravim, da ga pribijem nazad, jer mi je od Vuka ostao. Molim vas, gospodo, da pratite tačno šta govorim. Izuzetno je bitno da mi dodajete instrumente redom, baš koji kažem. Grudna kuka. Izvoli, profesore. Stavite u nečisto. Dalje. Skalpel F4. Evo, zvoli, profesor. Malo si se oznaje, Đako. Prodožite. Znoj, brisanje. Ja, a ne... Briši me tuferom. A Bočkić, ne? Briši čelo. Zamaglili su bi se naočari. Pa s tvoje strane. Pa zuho. S tvoje strane. Pa zuho. Pa zuho dva. Sada najbitnije. Neurološki čekić. U čemu je problem? Mladi kolega, da vam nije možda muka, mladi kolega? Ništa. Dali ste zakletvu, Hipoketovu zakletvu, da nećete ovdje povraćati i praviti razne ekscese. Dobro, dajte ljudi, okay. Imam balote u 11:30, doći mi stvar odmah. Jeste sigurni, mladi kolega? Mhm, možete nastaviti. 11:30 mi balot, Đoko, ajde požuri, brate. Kod ovoga? Kod ovoga? Ja vidiš. I posle mu nije muka. Želi da se dokaže pred ocem. Ja to razumem. Dokazivanje je ljudska potreba i sam sam se čitav život dokazivao pred babom, ali ovo je previše. Neki red mora da se zna. Uostalom, njegov je otac izuzetan stručnjak za ovakvu vrstu poduhvata. Nekoliko puta sam ga gledao kako radi. No i znam ja njega, to ti je bio jagnječa brigada broj 1. A meni gore, znate kod mene tamo na drugom spratu ustano, znači pazi, još i nova zgrada. Još i nova zgrada. Znači, ceo onaj ugao tamo prema drugoj terasi, to, znači prema onoj velikoj, znači ceo ugao mi mokar. Znači zovem 1000 puta, ne, sve mokar. U kom od stanova? Molim? U kom stanova? Ovom 114 kvadrata, ona dva u centru od 89 ili tvoj mali još 60? Dajte, čekaj, Đorđe, nije bitno. Pa ne pitam, pa lepo sam rekao. Šta se odmah ljutiš? Povećanje plate u javnom sektoru i penzionerima odobrio MMFA-u.
Oda, oda, oda! Kako je luda kad to pjevaju. A svako povećanje plate u ovoj firmi, tačnije u ovoj kancelariji, se tradicionalno obilježava pravom gospodskom gozbom. Kada mi, članovi ove kancelarije, najbolje slastice koje je um s ovih podneblja smislio, donosimo tu i častimo se, jedemo. Ali ti nisi znao šta ćeš ti, ali zato se ne možeš ni častiti. Ne možeš samo da se dovučeš da misliš da možeš sve tu, jel? Što kažu, žalba ne odlaze rješenje. I koliko puta do sad ste imali takvu gozbu? Gospod Šetr, uključujući Avramov dinar kada je dinar preko noći postao marka. Čekaj, čekaj, čekaj. Za 35 godina 4 puta. Oda, oda, oda. Dun, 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 dun. I koliko nam je to skočila plata? Pa, zavisi od sektora do sektora, ali ja računam otprilike da će meni i Draganu porasti za 1750 minuli staj. A, lepo! Ostavi, ajde, šta ti je? Mora da bude tačno 100 komada. Kako ste vama po 50? Ja ne mogu jedan da dobijem, a? Nije za nas. Pa nije za nas, druže moj. Pa ne, pa Boće, šta je tebe, šta ti misliš? Pa ne bi mi picanili da je za nas ovako. Što kažu, što se nas tiče, stomak nema prozor. Kako god da je udri, ali ovo je nešto drugo, jebi. A za koga lickate? Za Išura Danijelovića. Slavi 100. rođendan. Šilovička i baba idu na rođus, pa hoće da ponesu tačno 100 sendviča. A, znači iz generacije neko, jel da? Šta izgleda? Kako da budu u generaciji moji? Pa mi kako? Šta moja baba ima 100 godina? Kako da budu u Kašljivovičku? Može biti, pa je skoro baba. Ako... A to da. Mater može sigurno, a možda i baba. Pa koliko ta žena ima godina, pobogu? Ma nije bitno koliko ima godina, a? To se ženu ne pita. Da ti kažem nešto, iz lepog ponašanja. Ona je bila Išurova guvernanta dok su živjeli u Amsterdamu. Svako jutro u Amsterdamu pravila mu je iste ovakve sendviče po originalnoj recepturi snack bara Zagreb koji se nalazi u Novom Sadu. To su garnirunzi, takozvani. I od onda on ih obožava i sad oni hoće da mu nose na rođendan. Inače, ona je preko dana njega čuvala, a noću je sedila u izlozima. Zato što kod njih se lepe žene pokazuju. Imaju izloge i sede lepe žene u izlozima. I sad je ovo moje dvorište, to je prikaz to. Mog je. Dvorišta. Tako je. A ova tačka što svetluca, to je vaše pile, kako je li savjeta? Je li savjeta? Je li savjeta? I vidite kako se ona... Tačno vidite, evo. Sad prelazi tu je kod letnje kujne da, i ide da, tu da, na... Da, ovo je objekat. E, a šta je ovo? A to je stari objekat. To je Čika Franjina stara štala. Ima i nova, to je stara štala. Pa to je naše, on je nama to prepisao. Mislim, nije papirno, ali je rekao da je naš. Dolazi li neki ščijova, kao to je naše. Ja kažem, ajde, bešte. Bešte od kuće sklutace. On je Zagorac. Kad dođe pravi Zagorac, ja ću da mu dam. Ma nema veze, to je Čika Franjina stara štala, vidite. Vidite, evo, tu je kod letnje kujne. Strašno. Ne, stvarno, šta se radi? A, ja vam kažem. Svaka čast. A, kobac, juri male ptice, jaremice, prepelice, a? Jel mačkica došla na vratanca, a? Malo uši mi u iglu, a? Ono, snijeg pa tijela sa, a? Jorgan plan na dolje, pa, a? A, mačkica sigurno, 100%, čim sam svi ulji? A? Ma sumnjam, Pukosava je otišla kod svojih u Tovariševo. Nadgleda pravljenje kulena. Preko ima sushi bar. Pa ako hoćete, otvorio se novi, odlična je stvar. Ajde, pa probajte nešto drugo. Pa ne možemo jesti stalno ćevape i jagnjetinu, a? Pa dobro, ajde. Ali ima palačinaka. Ima garanti palačinaka, ima sve, ima sashimi, ima sushi. Šta ima? Sashimi. Šta? Sashimi. Šta će vam reket ti zimi? Šta, indoor squash se kuva, a? Šta se kuva? Indoor squash, znači šta je indoor... Znači ti ja, dobro. Squash po pečenci. Skvoč. Po ovom je, po ovom ne možeš propast par santmentara u snijeg. Jebote, sunce. Šta, sklizaljke, vidite, sklizaljke. Pa jebole te sklizaljke, to sam rekao i Milci moje jutro, isto. Šta si ti sklizaljke, vide ih, vide ga, vide kakve su. Čekaj, ti reke te koristiš kao krplje. Pa dobro, nisi baš moj broj, skroz, razumiješ, ali to mi je najpribližnije što imam. Nema ovdje dobro grabića, ne možeš ti napraviti one, pa onom špagicom vezati, razumiješ ti. Pa evo, ja sam i s ovakvim. Priručnim, da kažem. Pola, eno ga, komšija Boro, čisti auto, razumiješ, ja sam već stigao za posata, na posao projezdio prtinom. A on misli da čisti svoj. A ono je Ranko Vami. Evo ga, to je to. Tu smo negdje, čekaj. Samo ko naučeri, da mi ne znam si... Ne, ostale, one su mi reper bile. Pa jednom su mi ostavili, kaže, nosi se u Novom Sadu da bude ovako. Uzmi ogledalo. Uzmi ogledalo, tako. A? Čekaj da te namestim. Pa malo a? Si mi napred ostavio. Nije šta, pa pogledaj ga, pa isti čovječe. A? A? Odlično. Iza.
Odlično. Gledaj kakav rad. Odlično. Drago filigranac, a? Odlično, svaka ti čast. A isti si, ma isti si Redford, jeboga ti. Nema greške. Ma, nemoj se bavati, ali šta ti... Pa vidi bez naočara. Ma, ja vidi bez naočara. A? Evo, evo vidi. Da. Razumiješ? Da, ja da skidaj ovo. Izvini, jo, ja nisam ni očistio budala. Znači, ti si moj, znaš da si ti neka mušterija, pa bi ja rekao. Upada mi u čarape. Čekaj, čekaj, još ti moram malo. Samo da me ne žulja do uveče, tek se uveče tuširam, grejemo vodu na sunce. Ja, sad ću ti, čekaj malo ovo da ti malo pudriće. Ajde, sjedi, sjedi. Sjedi pudriće malo. Ajde, nemoj sad, ne treba da to ajde, ne znam ajde, kako. Ajde, bebi puder je. Bebi puder. Tako, tako. Samo mi skini da ne misle ljudi dobro da je peru. Dobro mi je došlo sad oko joke, znaš, ja uzmem po kilo. Aha. Na veliko i onda njoj za guzu, a ljudima za... Eto. Šta sam dužan? Čekaj malo da vidim šta je bilo. Znači, to je bilo, znači, muško šišanje trim, bilo melasije giliranja. I šta? 50 dindi, što kažu. A, bagatela. Evo, izvoli. E, hvala vam što ste bili, gospodine. Dođite nam opet. E, hvala. Jebli sebe. Ma nema kad se posao razvije. Pa ko je nosio barija, ko ne od 20 kila? Barija? Ja, da. Barija, šta je utakmica? Plaštanicu si nosio, druže. To, šta god sam nosio. Kao najmlađi si, kao ja moram da nosim gore. Ovako, ovako, ono teško. Gore duva ko ona Himalajma, ja sam se smrzao, ne možu ono nositi. Ali ja mi sam zato, jedva popeo. Ali mi je zato lep krajolik. Hama da. Šuma stena, šuma stena. Ali kad se mali prevalio dolje, ni za brinu, kad je počeo da se kotrlja. Ja sam umro, nisam sve. Pa kad su mi dali ono ko jedro veliko, metar me prevrnuo samo. A stavio crne naočare kao on je Franovasi. Yes, kao Italijan. On je došao iz Beograda, on je gospodine. Kad je opičio dole na ledinu, jedva sam na onaj krst zaustavio. Ja ne mogu da se smijem, pored mene dve neke babe, vidim da su blizak rod. Sad kad bi se ja nasmejao, možda bi se žene i naljutile. Na daj Bože, možda bi se žene i naljutile. Ja sve u sebi, a on, čika Đorđe, pomozite. A mlade žene prolaze pored u crnim haljinama, u velikim štiklama. O, njih ne zove nego mene. Nema od njega ništa. Nestao je živan. Kako je nestao živan? Nestao. Kako ispario. Nestao? Nema ga. Nema ga ko zdravog čoveka u Banatu, baba moja što kaže. Nema. Nestao. Da kažem, samo ga ne. Ili da nije, Bog da mu dušu. Ne daj Bože, Dragane, da je to što govoriš. Ne daj Bože. Otišao je kod svog prijatelja Pištike. Taj Pištika živi tamo kod Rotkvarije. Seo na pence i otišao kod Pištike. Ja sam ga vidio, kaže, idu kao da našpanuju žbice. Da našpanuju žbice na motoru. U stvari, oni su alkoholičari obojica. I Pištika i Živan. Tako da su verovatno se zapeli, ali nije ni to. Djoko, znam, ne znamo gde je. Lako, ali... Malo te narajcala ženskica, pa si došao ovde da seiriš. Narajcala. Večito natmuren s tom glavom, večito nervozan. Večito nadrkan. Ne možeš s tim da progovoriš jednu reč. Jesu tako, nadrkan. U Šilovički ima više životnih sokova, a boga mi su joj isisali sokove, nego u ovo malo. Tako je, dobro strašno. Djoko. Više u Šilovički ima sokova. Šta? 1 kilogram rezanog pršuta. Ma to je moja, aj bacite to, šta će vam sad to bez veze gledati? 1 kilo ementaler sira. Sir ementaler s rupom veliki, odličan sir. 2 pakovanje brini, bril... Bri, sir bri, isto, sir. Isto. Na, dobro, to je... Filet lososa. Punje gvoždja. Morski plod. Špagete, Anja, ogransko ove. Mleko i Milleram. Zašto nema laktoze, pa nisam luda. Maslinovo ulje ekstra devičansko. To zašto je hladno, to je na hladan kamen. Oranžina gajbica. Dobro, da. Rado gajbica. Pago, sok. Nema ni veze, aj bacite to. Šta sad čitate bez veze sve? Evian, paket. Ženevska voda, normalna, mislim, voda. Čileansko vino. Pa, mislim. Kumkvat pola kila, advokato 2 kila. Great. Osveživač za kloze dragane. Pa jebe vam suce, šta radite? Omekšivač. Pa jebe vam suce, bavo se. Konzerva zečatine, dragane. Konzerva zečatine za mačku, Anjina maca brijede. Samo najosnovnije sam uzu što mi treba. Najosnovnije? Pa da. Na, to je tebi najosnovnije. Pa sunce vam poljubim da vam poljubim. Sad ćeš vidjeti šta je najosnovnije. Jel sad ćeš vidjeti šta je spisak? Pa nema veze. Mlijeko u kesi, letar, komada 1. Salama, obična, listova 6. 50 grama margarine za kuvanje. Zejtin šalca. Ima jedan zgrad. 100 grama praška za veš. Pola hljeba tip Sava. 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 Toalet, papir, lista 4 po glavi dnevno.
pelne komada dva i bananice za Milicu ako pretekne. Ako pretekne za mi... 175 dinara, ne, najosnovnije. Pa pomću vas, sve ću vas pomću. Ma nemojte, kakve ja veze imam s ti? Dragane, ja nemam veze. Ma pusti me, Đoko, ne mogu da više. Nemoj stani, živo čine male stvari. Ja u ove dane, stare, moram da trpim teror neke balavurdije koja si igra loptom. Da bi je pala šaka, izbušio bi je ko sito. Caks, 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 caks. Ajde, molim te. I tebe ću da izbušim. Jesi čuo? Zašto? Ima da nastavimo partiju tamo gdje smo stali. Ne. Znači, setite se, prvi ste vi govorite, znači, nema ponavljanja u slučaju elementarnih nepogoda, samo ću vas podsjetiti, a to je kod vas ulazi i kašljanje, i kijenje, i sve ostalo, a pogotovo upad lopte. Mislim, nemojte vas podsjećam na pravilnik igara u arhivskom odeljenju, autora Čvarkov Đorđa, izdanje Vrti Praški, 1991. godina, četvrto dopunjeno izdanje, 26. strana. Tako je, mali je sve upravo. To znaš. To znaš, a predmet je jedan da rešiš, ne znaš. E, sad ćeš vidjeti. Ma pusti, e, neću vam dati šilo. Pusti, sad nećeš dati? Da ćeš. Moje jebe mi se za šilo i duvaju i olovko. Ostavite to. Pusti, djeca se igraju. Ajde, molite. Nemojte, čekaj. Pa ste vi nekad bili dete? Bio sam dete. Nemoj. Ali nisam gađao ljude loptama u glavu, nego sam sedeo pored kamina, svirao klavir i jeo nasuvo do 27. godine. Sam pamim, ja sam to inženitelj, sam život da se vrlo po služavniku, me neće školaci da zajebavim, jel? Ostavi lopta. Pa me ugađaju me lastrićem. E sad će da vide. E sad će da vide iz osnovne škole. Šta radite to? Što ste nam izduvali loptu? Imamo za nedelju dana takmičenje u Kini. Sad nam odmah naduvajte loptu. Ostavi loptu. Imam ja pumpu u ladi, lijepo. Idi gore, lijepo u ladu, ključevi mi tako ne rade, nema im otvorena, uzmi i napumpaj ljudima loptu. Naduvat će vam, Đoko. Naduvat će vam, Đoko. Mora za pesnu izvijeti. Izvijete, samo malo vas. Zbog ovoga. Naduvat će vam, Đoko. Znači, to kakvog šljama ima. Kakvog šljama ima, ja to vama ne mogu da objasnim. Meni je tata govorio, čekaj sine da porasteš, nije sve tako kao što si odrastao u zlatnim pelerama, kako se on zeza. Pa, vidjet ćeš kakvi su ljudi, ja nisam mogao da verujem na kakve ja ljude nailazim. Pa evo sad taj o kom pričate, nije bitno. Da on tog svog tako ponižava i razumiješ, iskoristava, a znaš u kako je, ja to ne mogu da razumijem, znaš u kako je situaciji, ne, ti i dalje, tako, samo tako. Svoju guzicu da zastupi, samo neki čar, neki su prijatelji, jel da? Jo, prijatelj, znaju što ti se kaže, on je to sad ne, jutro, nešto. Sjećaš se ti, ja mislim da je njemu bio najmlađiji brat, radio komesar u Neoplanti, razumiješ? Piku Belje prvo, ja mislim da je išao u onaj Vrbovec i onda da je došao u Neoplanti. Ne, to je Batajica. Mali Batajica. On je preradio u Čoki, a onda je prešao kod mene u Venac. A šta? On je bio u Čoki, bio na naslovnoj strani Čoka, onaj, s Brčićima, posle uzeli ono... Batajica, mali, kako se zva, Batajica. On je posle radio, on je kod na mene bio, on vođa smene, smenovođa, da kažem, i šihtarice je vodio, jer je dobro bio sa računom. On je radio na pašnetnom odeljenju, to je preko 5000 obratenja, mu je 4 prsta mašina odnela. Nikad se nije ustanovilo di su prsta. Čekaj, što nije... Verovatno u Đačku pošto je to. Ne znam gde ćete vi, mislim, ali ja idem, Boban i Deki, mislim, znate ih. E, oni mi prave kao trebalo je bude, kao parti iznenađenja. Malo, sutra ovaj ne može Deki da čuti, odmah je sve izgleda. Tako da sam sve čuo, razumete? Idemo, sve su spremne. Znači, idemo gogo igračice, premda ne znamo, dakle, im para, realno, ali Jack Daniels, to će biti u potocima, samo ću to da pijem. Znači Red Bulla, samo ću da se nalivam, samo one šotove, znači idemo da idu jedni za drugim. Ima grad da me upamti danas, evo ja sam to rekao, bit će ludo, bravo, ja obećavam. Bravo, momčina jedna. Crnog deteta i Šišatovca. Crno dete i Šišatovca je već ozbiljna priča. Skroz druga priča, da ne kažem. Jer ako te crno dete i Šišatovaca zajaši, najebo si. Živad je naredio išao nešto kroz sred. Prolazio pored Šišatovaca. Kad odjednom zduda drveta skoči crno dete i uvati ga onim malim butinicama za leđa. I ovaj šta će? Pada četvronoške! Kao Živad, ne mogu da ga se otresem, ne mogu da ga se otresem! I počne da beži s njim. Živad je četvronoškama.
Kaže, Ivan, moram sad u pičku materiju diću, idem u Šantrinačko jezero, zagnjuriću se u jezero, valjda će mali otpasti. Kad on došao do jezera, kurac, niski vodostaj, akumulacija pala, gotovo ostalo samo blato. Međutim, on skočio u ono blato, kad neće mali da siđe, na svu sreću mama Mila ležala, sunčala se, maže se kopertonom, kaže, duni mu brašno u lice, to će ga otrati. Šta će, živan, iskoči iz Šantrinačkog jezera, pravac, Irižanka, Irigu, Putincima, bila radnja, i uđe unutri, bavim svo vreme na leđima, ovaj se pravi da ga ne vidi. Ovaj se pravi prodavac, da ga kaže, šta hoćete, brašno, daj mi brašno, kaže, daj mi 200 grama stišenja ukusa, ne znam šta je uzadijen. I on mu brašno je, u malog, mali nestade, kao rukom odnešen. Je mali nestade, kao rukom odnešen, ali ne sme nikad. Uzmi pištolj i ubij ga. To je moje posljednje naređenje. Ajde, lupetaj. Džok, možda je prejaka, mislim. Dobro. Onda pređi kod Agbebe u kancelariju. Oj, ga jebaš, kić. Se vi zajebavate? Dragane! Nemojte!